Pa ja sam sa Jugom zaista mnogo godina provodila u Vranjskom pozorištu I jako dobro se poznajemo na tom planu pozorišta, glume I tog sveta uopšte. I ja sam prosto bila godina ovih mlade glumačke ekipe kada sam radila sa Jugom u Vranju I zaista mi je bilo drago I zadovoljstvo. Da, ja sam snimala u Pirotu, provela sam zaista divne dane na snimanju. I hoću da kažem da mi je bilo veliko zadovoljstvo kada sam upoznala celu ovu ekipu mladih glumaca, talentovanih glumaca I zaista mi želim svima od srca sreću I uspeh ne samo na ovom filmu gde su I počeli neki od njih, nego I uopšte u daljoj ovoj karijeri. Milanu Vasiću posebno. Kao najmlađi. Kao najmlađi. Zaista ta energija koja je provejavala tokom snimanja filma, to sam I na konferenciju rekla, to se I osjeća zaista u ovom filmu. Bajka, kao što je upotrebio izraz Pjeri, mislim da nam to stvarno svima fali. Ta ljubav, ta... To praštanje, sve ono na što smo zaboravili nekako u poslednje vreme, mislim da nas ovaj film vraća da vrednujemo neke druge stvari u životu.